U ovoj epizodi gledat ćete. Veoma mlad pacijent 2004. godište, suvozač na motoru, desio se pad i višestruke povrede. To je bilo neko pucavanje. Višestruke ustrelne rane, on direktno u salu. Ušli smo možda u 2 ujutru, završili negde pred zoru, na predjutarnji sastanak. U gradu koji živi 24 sata. U zemlji gde su lekari, ili bogovi, ili grešnici. U poslu gde je i najmanja greška neoprostiva, a najveća dela često nevidljiva. Predstavljamo vam ljude koji ne smeju da greše. Upoznajte Urgentni centar. Smatram da i ovaj posao ne može svako da radi. Jednostavno, ako imate empatiju, znanje, iskustvo, godine i kada se sve to sklopi, onda to može da da dobar rezultat i da budemo zadovoljni. Docent Miljan Čeranić, rođen 15. maja 72. godine u Požegi. Medicinski fakultet u Beogradu završio je 97. a specijalistički ispit 2003. Koordinator je nacionalnog programa za edukaciju hirurga iz oblasti kolorektalne laparoskopske hirurgije. Edukativne laparoskopske kolorektalne operacije obavljaju u 24 bolnice u Srbiji. Hirurg je specijalista na 4. odeljenju za kolorektalnu pelvičnu onkološku hirurgiju u klinike za digestivnu hirurgiju prve hiruške klinike Kliničkog centra Srbije, docent na katedri hirurgije Medicinskog fakulteta u Beogradu. Objavio je 8 poglavlja u monografijama, 3 poglavlja u knjigama i udžbenicima, 23 rada u internacionalnim časopisima i 8 indeksiranih radova. Oženjen, otac jednog deteta. Veoma mlad pacijent 2004. godište, imao je povrede zbog saobraćajnog traumatizma, bio je suvozač na motoru. Desio se pad i višestruke povrede kod pacijenta. Znači, on je hitno primljen i, da kažem, u tu crvenu zonu koja zahteva brzo reagovanje. Ajmo monitoring, venski put. Dišite. I se ono što paska, plazma. Nakon kratke dijagnostike je primljen prvu jedinicu intenzivne nege, gde je dovršena dijagnostika i kasnije po stabilizaciji opšteg stanja i pregledima, onda je donet plan o daljem lečenju, ali to sve je brzo urađeno. Zovemo hirurga, neurohirurga i ortopeda. Odmah. Vitalni parametri zadovoljavajući, saturacija dobra, pritisak dobar. Imate li bolove? Ustava. Zovite odmah hirurga hitno, potrebujemo 2 doze krvi. Imao je na više mesta prelom pršljenova, imao je promenu na aorti koja nije zahtevala neko vaskularno zbrinjavanje. Imao je, što je bio i najveći problem, povredu sfinktera i bukvalno je ceo sfinkter bio presečen. Tako da je bila promena napred ka
prostati i imali smo zaista veliki problem. Znači, ova situacija sa povredom sfinktera nije bila, on nije krvario odatle, ali je zahtevala da se zbrine ta povreda. Tako da smo uradili reparaciju tog sfinktera i morali smo da mu izvedemo stomu. Mi imamo i decu i prijatelje i to je zaista 2004. godište pacijent i na neki način svi gledamo kroz to neke naše bliske da to može da se desi i onda nam onako to predstavlja posebno nekako ne možemo da to radimo hladnokrvno. Povreda sfinktera nije životno ugrožavajuća, ali je nosi se ovaj jedan ozbiljan invaliditet. Sfinktera nam je potreban da bi mogli da kontrolišemo stolicu i gasove. Tako da bi, u slučaju da se to ne uradi, ostao trajni invalid. On je ležao od 24. marta, pa nekih 20-ak dana je ležao. Previjao se i na njegu, da kažem, a i našu sreću, on je uspeo da izađe iz bolnice, zbrinut. Prošlo jedno dva meseca, napravili smo dijagnostiku toga što smo uradili dole i on je bio potpuno kontinentan, znači zadržavao je i gasove i stolicu, što treba da bude normalno. I mi smo onda tu stomu zatvorili, tako da je pacijent danas potpuno dobar. Zaista smo srećni, jer vidite kako ovo izgleda. Ovo su uslovi dostojni naših pacijenata. Konačno dobili smo jednu bolnicu koju smo dugo čekali. 32 sale imaju ovde. Kompletna hirurgija, zaista poslednja reč tehnike je što je bilo, sve je tu uključeno. Tako da, ako već radimo težak posao, onda nam je značajno lakše da to možemo da radimo kako treba. Punim ove godine 29. Ovde sam već 3 godine. Doktor Marko Zečević. Rođen je 22. oktobra 1993. godine u Užicu. Odrastao je u Požegi gde je završio osnovnu i srednju školu kao odličan učenik, nosilac Vukove diplome. Košarku je trenirao do svoje 18. godine. Medicinski fakultet završio je u roku sa prosečnom ocenom 9,83. Tokom studija bio je na razmeni u Litvaniji na klinici za vaskularnu hirurgiju.
Po završenom fakultetu započeo je volontiranje na odeljenju hirurgije KBC dr. Dragiša Mišović i vrlo brzo dobio ugovor preko konkursa Ministarstva zdravlja za 100 najboljih studenata u Urgentnom centru Univerzitetskog kliničkog centra Srbije, gde radi poslednje 3 godine. Oženjen, otac jednog deteta. Nije da sam birao urgentni, nego generalno kad sam završio fakultet, tad je prilike počela neka ona akcija Ministarstva zapošljavanja najboljih studenata. I pošto imam dobar prosek, otprilike sam i očekivao da ću vjerojatno biti u toj grupi studenata. I onda kad je došao taj poziv, konkurs za 100 najboljih studenata, ja sam birao hirurgiju, ali stvarno nisam u glavi imao koje radno mesto bih hteo. Mislim, ovaj Beograd ima naravno 4 KBC-a i klinički centar, urgentni, prva hiruška, dosta eminentnih ustanova. Ali prosto, eto, tu je možda najveću ulogu imao upravo naš ministar, docent Lončar, koji je rekao, ti ćeš doći kod mene na urgentni centar, nama fali hirurga, mladi ljudi, tu najbolje će naučiti posao. I sad vidim da je stvarno bio pravu, jer ovde raznovrsnost slučajeva što dolaze, mislim, niko ne radi osim nas, povrede, traume, upucavanja, saobraćajne nesreće. Mislim da stvarno tu mladi ljudi poput mene, koji tek počinju sa bilo kojom specijalnošću, ne samo hirurgija, mogu stvarno da nauče najviše. To je nekako uvek zanimljivo, jer svaki slučaj je specifičan. Nikad ne znaš šta ćeš naći kad uđeš u salu, šta je čovjek sve povredio. Neki čovjek, to je bilo neko pucavanje, takvi pacijenti ulaze pravo u reanimaciju ili sad u ovoj našoj novoj zgradi, to je takozvana crvena zona. Će anestezijolog odmah da počne sa nekim reanimacionim merama intenzivističkim. I odmah će u konsultaciju doći, to su opšti hirurg, ortoped, neurohirurg i generalno da svi brzinski pregledom i ono, upoznavanje sa time, sa samom situacijom, podacima, šta hitna prenese, šta se desilo sa osobom, da shvatimo šta očekujemo, mislim, gde će biti neka najteža povreda i naravno, nakon pregleda tog inicijalnog vidimo gde su, recimo, ako su u pitanju upucavanja, gde su ustreljene, gde su prostreljene. I da onda znamo šta od dijagnostike radimo. Nekad ne čeka se dijagnostike, nego se ide odmah hitno u salu, recimo. Ako imamo, vidimo da su to višestruke upucavanje u predelu stomaka, trbuha, mislim, svakako i da uradimo neku dijagnostiku, samo bismo izgubili vreme, a znamo da je sigurno nešto povređeno, tako da u toj situaciji nema čekanja. Višestruke ustreljene rane, to je bilo znači akutno krvarenje, ušli smo direktno u salu i rađena jedna ogromna operacija, takozvana VIP-ova procedura, što je možda jedna od najtežih operacija. To je operacija koja generalno se radi kod tumora pankreasa, zato kažem, to su generalno inače poznato, vjerojatno ljudi znaju, možda su to jedna od najtežih tumora i to je neka od težih, kompleksnih operacija u abdominalnoj opštoj hirurgiji. Kad se uklanja 12-palačno crevo, gušterač, odnosno pankreas, onda se prespaja želudac sa crevima, tako da je to jednostavno obimna, opsežna operacija, dugo traje, postoperatni tok je težak, uvek imamo ono, rizik da prokrvari, da popuste te anastomoze, odnosno to što spojimo, zato je to vrlo teška operacija.
jedan metak prošao kroz 12-palačno crevo i kroz tu glavu pankreas, taj počinjni deo, i prosto morala da se uradi ta procedura da bi se to jednostavno saniralo. Sve to vrlo kompleksno kod pankreasa i zato je ta hirurgija vezana za pankreas vrlo, vrlo teška. To je trajalo, znači, sigurno jedno 5-6 sati, ušli smo možda u 2 ujutru, završili negde pred zoru, na predjutarnji sastanak, i taj čovjek je dobro prošao. Mislim, najviše volim to da vidim da neko se izvuče posle tako teške povrede i velike operacije i da čovjek na svojim nogama ode kući posle 20-30 dana, intenzivna nega, odeljenje, i onda, recimo, pre možda mesec dana, kad sam ga vidio na kontroli, čoveka koji je došao na nogama, super, ono, kao da se ništa nije desilo. Satisfakcija je najveća kada vidite pacijenta kome ste pomogli. To je jednostavno nešto što, kad vi vidite pacijenta koga ste, recimo, operisali od karcinoma koji već 15 godina živi i dolazi na kontrolu. A pacijenti sa kojima niste uspeli, kojima niste pomogli, da li se oni pamte? Da. I ime i prezime. To je zaista nešto najteže za hirurga što može da doživi. Treba čovjek da se trudi da što bolje bude u svom poslu i da što manje ima takvih pacijenata. Mnogima uspemo da pomognemo, nekima desi se neke komplikacije. Taj ko kaže da nema komplikacija, taj očito ne radi. Znači, u svakom poslu postoji nešto što ne krene kako treba. Pogotovo ovde se radi o živim ljudima sa brojnim propratnim oboljenjima. Treba puno mudrosti i znanja i svega da bi čovjek nekako prošao kroz to. Ne može da se kaže da bude bez stresa i da ne može da unese u kuću. To je jednostavno, jedan deo se unese uvek. Nemoguće je bez stresa. Takav je posao. Jeste teško, ali prosto moraš da se jednostavno, ne smeš da dozvoliš da to utiče na tebe. Ali opet bude nekih slučajeva, znači ako su u pitanju mladi ljudi, ako su to teške bolesti poput nekih tumora, karcinoma, neki put se povežeš sa njima ipak i shvatiš, pomisliš, ne daj Bože da je to neko tvoj, tako mlada, da dobije tako tešku dijagnozu bolesti i da vidiš da to ne ide kako treba i da već, eto, to je teško, to te neki put pogodi, ali opet trudiš se da to ne nosiš kući, da to ostane ovde na poslu. Naučio sam da ne nosim posao kući. Možda je do toga takav sam ja prosto, ali ne. Mislim, kad odem odavde, najčešće se isključim i to je to. Uživam u svom slobodnom vremenu. Mnogi su me pitali kao kako možeš ti to da radiš urgentno, da radiš tako stresan posao. Ja kažem, šta znam, čovjek se navikne. Ja i drugim ljudima pričam da mislim da svako ko bi došao ovde, pa bilo šta, da bude lekar, ne samo hirurg, da posle nekog vremena počne da radi, shvatio bi da može da savlada te emocije, da radi sa ljudima. Zaista je potrebno da mi da budemo skoncentrisani, malo emocije da suzbijamo, jer emocije u hirurgiji nisu dobre. Ne smemo ni mnogo da se vezujemo za pacijenta, znači, jer to bi, obzirom da u svakom momentu svako od hirurga ima po 5, 6, 10 pacijenata koji je operisao, možete da zamislite na šta bi to ličilo i mi bi jednostavno ne bi mogli to da radimo.
mislim, u medicini generalno dosta stvari, sve što učiš je u stvari kad kreneš praksu da radiš, vidiš da to nije tako. Kao ono, 2+2 skoro da nikad nije 4, a naročito ovde u urgentnoj medicini. I upravo to kažem, kad su u pitanju traume, povrede, znači bilo koje prirode, nema knjige koje će te pripremiti na to. Mislim, oni će opisati kako se dele te povrede, kakve mogu biti, ali uvek je individualno šta će kod kogoj osobi biti i zato kažem, tu je taj neki izazov za hirurga uvek ovde, ako se bavi urgentnom hirurgijom. Nakon ovog ovde, gde smo navikli na ovu našu neku brzinu, našu tu dinamiku, ludnicu, svaki dan se nešto dešava, dežurstva uvek, mislim da ne bih mogu sad da radim u nekoj mirnijoj ustanovi. Izašao sam i krenuo ulicom koja vas vodi ka staklenom tunelu, gde ste već sigurni da ste stigli do lekara. Sva sreća, ja sam išao u suprotnom smeru. Zastao sam i pogledao urgentni centar. Ostavljao sam zgradu u kojoj stigli neki novi ljudi koji nisu bili svesni da su stigli na pravo mesto. Stigli su do onih koji ne postoje. Oni se nalaze negde na putu od zemlje do Boga u nekoj podstanici. Oni pokušavaju da vas zaustave, da vas vrate, da još malo poživite. Da sačuvate svoju imovinu, da prodišete, možda i travu da kosite ako vas već nisu ubili Nemci. Unutra su ljudi kojih nema u novinama. O njima se ne piše. Oni nisu dali 30 koševa na utakmici, ne pevaju narodnu muziku, nemaju silikonske grudi. Oni ne učestvuju na pesmi Eurovizije, nisu manekeni, niti manekenke. Oni nemaju casting za agenciju Klik. Njima se samo može meriti broj spasenih ljudskih života u jedinici vremena. I ja im se zbog toga divim.